Aha, kako sam glup, bolac, pa ovo sad otvorio. Mislim da ćemo mijenjati scene kad budem otvarao. Aha, ovo. Golf trojka GTI, aha. Nekako nisam previše zainteresiran, vjerujem da ovo ide jako, jako dobro, 280 kW. What the fuck? Znaš kako ovo ide, 400 konja, zamisli, zamisli voziš, nemam pojma, nekog C43, staneš na semafor, stane ovaj brat kraj tebe, kaj aj, pičko. Šta ti uradi ovaj svojim? Ovaj ti se Kaže, motor. ajde, ovaj mučino jedna. Ništa ti ne bu, ko Tesla, tako od tebe. Da, i Ovo ti nema šta. rekao, ajde, budalo jedna, ne blamiraj se. A ovaj Dobro. brat. Ajde, prema 300 kg nema više.